je Sara, kako si ti uradila završnicu? Pa onako sam uradila kombinovan i najmanje sam se za to spremala. Najmanje, pa dobro, bilo je i teško generalni utisak, pa, jer pet predmeta je u pitanju, je li tako? Da, to je od 20, koliko si uradila? Pa uradila sam sve, ali sad ćemo da vidimo šta je naš. Tvoja slobodna procena, koliko tačnih? Pa ne znam, možda 16. 16, da. To nije malo. Reci mi, šta bi ti htjela da upišeš? Jezički smer u gimnaziju.